U naselju Breska u blizini termoelektrane Nikola Tesla, a večeras oko 19:40 došlo je do požara, gorili su trava i nisko rastinje uz obalu reke Save. Kako nezvanično saznajemo o vatrogascima vatrogasne stanice Obrenovac, dojavljeno je da gori splav, nakon čega su na teren stigle dve ekipe, ali nije bilo potrebe za dve ekipe, intervenisala je samo jedna ekipa i za nekoliko minuta požar je saniran. Pretpostavlja se da je uzrok ovog požara ljudska nepažnja. U neposrednoj blizini mesta na kojem je izbio požar nalazi se splav gospodina Dušana Stojiljkovića, koji je u trenutku nastanka požara bio na svom splavu. To je se desilo negde oko 7:30 otprilike. Ja i zet smo radili tu oko splava neke, na samom splavu smo radili i primetili smo s one niže strane, primetili smo požar. Nakon malo ovako nešto vatra. I pošto je suvo to rastinje bilo, to je zahvatilo, mi smo izvadili pumpe, komšija je došao i on stavio njegovu pumpu radi pripravnosti. To je gorelo svega možda 15-20 minuta, sad to ovo dogoreva i ovi su ljudi došli, nije bilo ni 5 minuta. Kažu da pretpostavlja se da je uzrok požara ljudska nepažnja. Da li ljudi ovde prolaze, bacaju pikavce, da li se dešava? Da, pa prolaze ljudi, bacaju pikavce i ovaj kontajner ovde, to je goreo 1000 puta. A ovima ljudima je to smrklo se, bace svašta u kontajner i zapali, dođe do požara i 3-4 je izgorelo ono baš ono da se deformisa. Požar u naselju Breska saniran je oko 20 časova.